Da, davnog 5. septembra 1961. godine prva generacija đaka je kročila u školu 8. septembar i evo sada smo u situaciji da slavimo 60 godina postojanja rada škole, puno aktivnosti je, će biti, bilo je već u toku ove nedelje, od priredbe ovde na pozornici škole u školskom dvorištu u koju gledaju učenici po odeljenjima, poštujući sve epidemiološke mere, do filma o školi koji se zove Naših prvih 60 godina, elektronskog časopisa koji je zapravo retrospektiva svih brojeva časopisa koje smo u zadnjih 6 godina izdavali, koji sadrži sve one vaspitno obrazovne i vannastavne aktivnosti koje škola realizuje u toku cele godine, boga mi ima ih puno. Takođe kvizovi znanja iz raznoraznih predmeta, istorije, geografije, matematike, srpskog jezika. Danas smo obeležili dan pismenosti, pošto je 8. septembar i dan pismenosti. Takođe nastavnici biologije su sa decom imali mini projekat Oaza za pčele, gde smo sadili medonosno bilje u dvorištu škole i to je jedan projekat koji ćemo održavati i nadalje. Naravno, mi pravimo planove kao da će se, i svi se mi nadamo i želimo da nastava u toku ove školske godine se normalizuje, međutim, i pored toga što je situacija neizvesna, škola planira i dalje da učestvuje na raznorazne projekte. Takođe, bavit ćemo se povećanje kvaliteta obrazovnog vaspitnog rada, edukacijom nastavnika, raznoraznim aktivnostima van nastavnim kojim ćemo učenicima popuniti kvalitetno slobodno vreme, učešćem na takmičenjima, pripremom za završni ispit i raznoraznim aktivnostima kao da sada